Ćao ljudi u našem blagdanu, danas ćemo ići na Omegle. Pa da počnemo, evo. Jezik, grčki. I krećemo. Zdravo. O, di si, veš malo. O! Mamu ti jebena. A svić? Kaj si lik? A svić? Šta je to? Oh god. O! Hoće se gledaju! I sada ćemo da promenimo jezik. Da vidimo. Da nađemo malo ruski. I evo ga, ruski. Krećemo. 3, 2, 1, go! Здравствуйте! Что ты rekao? Здравствуйте! Что ты делал? What the fuck? Fuck you, man! Fucking man. Drugi jezik. Tu moj laptop staviti. Turski. Gdje je turski? Džin. Džin. Ne znam. Has kakalo balakal. Hamle. Hamle biliše ble. Hamle beš. Hamle. Čekaj, da te snimaš. Tuž bili hel. Kaž bila beč. Tuž bi hel.
Tuž bih like half bull fably. Lekker blijven. Ingbo. I menjamo jezik. Menjamo jezik. Opet. Da vidimo. Ajde. Stavit ćemo jezik. Nemački. Ja ću pričati. Samo mi moj drug David. Oh my god! Big Scheißen. Čekaj. Ja, pita se! Šta si vidio ono prvo? Da se ne zaboravi, ja? Ich bin Gagi, wie heißt du? Ich bin... Oh my god! Zdravo. Извини, кой е тук? Ем. Какво се срамиш? Fuck you! Fuck you! Pa jebem ti više! Pičku mojte. Popuš kurac! Jim. Jim. To je bilo to što se tiče ove epizode, nadam se da vam se svidjela. Ćao!